Balkan, ili na turskom, krvavo čelo. Mesto magične tragičnosti. Ratova, kontraverzi, čudesne energije, neopisive lepote. Strancima apsolutno nerazumljiv, a i nama do kraja nejasan. Mnogi su pokušali da ga opišu. Meša Selimović je rekao, to je mesto krvi i meda. Jedan muzičar je rekao da je ovde život uvek između nade i očajanja. A Milorad Pavic je napisao, ime mu je Balkan, ime joj je Evropa. Sve rečeno je tačno, ali nekako nedovoljno i površno. Tragajući za suštinskim opisom, setio sam se reči Leva Tolstoja. Svaka istinska mudrost je malorečiva, a moja baba u tome je otišla mnogo dalje od svih pomenutih.